bih rekao da su teme pretežno urbanističko-planske na ovoj sednici gradskog veća i tako će biti i na sednici skupštine. I mi smo pre izvesnog vremena usvojili strateški plan razvoja grada, kao i plan kapitalnih investicija u nekom prošlom periodu i prostorni plan. A sada, kao što vidite, to malo konkretizujemo na neki rok 2+1, dakle 2 godine sa jednom godinom konkretnom, i tako ćemo svake naredne godine analizirati prethodnu, praviti planove za naredne 2 sa konkretnim predlozima za tekuću godinu. I ovaj srednjoročni plan grada Pirota u stvari sublimira sve ono što inače Skupština grada i grad radi u oblasti javnih preduzeća. Donosimo planove i programe javnih preduzeća, planove i programe ustanove kulture, usvajamo izveštaje, ali i planove naših odeljenja, i tako dalje, i tako dalje, budžet. A na ovaj način to sve sublimiramo u jedan dokument i konkretizujemo šta ćemo raditi ove i narednih godina. Tako da jeste, to je vrlo važan dokument i nismo ga u ranijem periodu usvajali ovako integralno, nego upravo ovako, kao što sam rekao, pojedinačno za sve institucije.